Crpna stanica Berilovac, očekuje nas još jedna administrativna prepreka, znači nešto što smo imali kao veliki problem pre parcijalizacija katastarskih opština, Berilovac Izvor je bila na vladi Srbije, posle dugog čekanja to je završeno, objavljeno u službenom glasniku, sada nas čeka tehnička kontrola ili takozvana državna revizija, koja se sastoje svega 2-3 puta godišnje. Vidjet ćemo koji će to biti termin da i od njih dobijemo, znači, praktično zeleno svetlo za raspisivanje tendera. Ja se nadam da tokom jeseni uz možda malu pomoć odgovarajućih ministarstava organizujemo taj posao i da možda do kraja godine se pokrene raspisivanje tendera, znači opet je to projekat koji je vredan negde oko 1 milion evra i koji bi trebao da eliminiše mutnoću koja se javlja povremeno na Krupcu. Takođe veoma skup i zahtevan projekat jeste izgradnja prečistača otpadnih voda. Projekat značajan sa više aspekata, pre svega zaštite životne sredine. Da, to je ono što je u Srbiji veliki problem. Zaštita životne sredine, znači regionalne deponije ili opšte deponije, prečišćavanje otpadnih voda skoro u tragovima da postoji u Srbiji i mi smo na svu sreću među prvima koji su ušli u ovaj program kada je u pitanju prečišćavanje otpadnih voda. Ispred nas su trenutno Kruševac i Vranje koji su praktično već i raspisali tendere i završili tendere za te fabrike, odnosno prečišćavanje otpadnih voda, ali smo mi u onoj grupi od 6-7 opština gradova koji slede. Za sada imamo samo predugovor, očekujemo tokom ove jeseni, znači studije izvodljivosti da se radi i vidjet ćemo kojom tom dinamikom ide, ali s obzirom da je vrednost ovog projekta negde oko 10 miliona evra, najverovatnije će nam trebati 2 do 3 godine da se čitav ovaj projekat završi. Da vas pitam, kakva je situacija u seoskim vodovodima, s obzirom da je veliki broj sada pod vašom ingerencijom? 18 sela je trenutno pod našom ingerencijom. Vodosnabdevanje apsolutno stabilno, kvaliteta pokazuje da je voda u redu, da je kvalitetna. To ne znači da je sve savršeno, ima mnogo problema. Znači, mi smo preuzeli jednu obavezu da tokom ovog leta u Petrovcu uradimo dodatno vodovodnu mrežu u dužini od 500 metara, jer jedan deo meštana nema dobar pritisak. Taj isti problem imamo i u velikom selu, znači tu uveliko radimo projektnu dokumentaciju i pripremu da uradimo hidroforsko postrojenje kao što smo to radili u drugim selima, da opet rešimo te više delove velikog sela. U Trnjani moramo da uradimo neke sokake jer su veoma česti kvarovi. Znači, kad kažem uredno je vodosnabdevanje, opet moram da kažem i ovo što sam sada rekao, da imamo i mnogo problema, mnogo kvarova, koje ćemo, naravno, se ovog leta ili najkasnije tamo do septembra rešiti. Ono što je bitno, to je da imamo još 3 sela na čekanju kada je u pitanju preuzimanje vodovora. Znači, Činiglavci, Staničenje, Belo Polje su na listi čekanja, ljudi su se izjasnili da žele da budu u sistemu vodovoda i vjerojatno ćemo tokom leta jeseni polako početi jednu proceduru, razgovore, obilazak sela, formiranje komisije kako bi ova sela polako prešla pod ingerenciju vodovoda. Kada rekao ste da ništa, da mnogo toga nije savršeno i da ima problema, da li ste mi šlagvort da se vratimo na ovaj problem oko pucanja velike vodovodne cevi, velikog tromera, gde je zaista došlo do prave poplave, ali gde se intervenisalo, eto, havarije se dešavaju i vi ste izjavili tada da sve je to, dakle, normalno se kvar može desiti, ali da treba reagovati blagovremeno i sve dovesti u prethodno stanje u što kraćem roku. Pa upravo tako, i najrazvijenijim državama sa novim sistemima, novim cevima dešavaju se havarije, sve jedno, da li je to Nemačka, Austrija. Razlika između njih i nas je samo u brzini reagovanja, znači kod njih se to bukvalno preko noći ili za jedan dan sve sanira, asfaltira, a kod nas je to stajalo ponekad i godinu dana neasfaltirane površine. Da bismo to ublažili, vodovod je još pre 2-3 godine kupio jedno malo postrojenje za asfaltiranje, ali je taj kapacitet veoma mali, znači to je dovoljno za neke naše male prekope površine par metara kvadratnih. Kada je u pitanju kvar koji smo juče imali, tu je mnogo veća površina, nažalost prošlošćen je asfalt i ulica. Juče smo zajedno s direktorom direkcije obišli ulicu i ovaj problem koji imamo i na neki način se dogovorili da bukvalno u nekoliko narednih dana, da li će to biti 3-4 dana, da se ulica vrati u prvobitno stanje, odnosno asfaltira. Ja se nadam da taj dogovor važi i eto, vidjet ćemo na kraju krajeva sledeće nedelje da li je ta ulica asfaltirana.